Stille. Sag ich, was ich immer Leute aus dem Akku gebracht habe. Ohne schnelle Rock, sag mal du. Anche dove adesso c'è la kippa. Questa è la vita. Ne vedete meglio le mani svecchio di fatto. Da, e da sam non do. Trebagnata. Vlogger, proprio vlogger. E allora sa da anche dove adesso. Da. Ne, da se da se, dobro. Čujemo. No, mi je već drugi put kako idem do Trebagnjaka danas. Da. U istom danju. Ajde, da, da, ti stan siša. Idemo prvo da kupimo nešto? Da, to ćemo posle da sačekamo autobus. Da. Eno, prolazi već jedan. 45 plus 45. Ili blok 46, kako je? Blok 46. Hoćeš nešto peti? Neću peti. Idemo tamo na Češku. Dobro. Pa ćemo da vizijete. Inače, nemam ništa. YouTube nije malo pre uklonio live. Da, live malo pre što smo snimali. Da. Nešto je pogrešio. Da, ali ne znam šta. Lazi ide bicikla. Znam. Ne znam. Nadam se da se dobro čujemo. Čekaj. Da ne pomisli on možda da će da bude na televiziji. I da, kad se sretim. U kojoj šopin novi imamo? Moje, brate... Gore. Češka. Da? Šta ćemo tu dobiti? Ne znam. Možeš li da otim nešto za isprobavanje? Hm. A možda i ne! A, ti ga. Ostala mi je dalje izgleda iduća u godinu. Ozbiljno? Mhm. Gdje je to ono od palma? Ti imate palmu? Palmu? Da. Je li ona i kog sam za... Palma. I vidimo se kad izađemo iz prodavnice. Da. Poj! Uzeli smo da jedemo. Znači, sad ću da vam pokažem. Repsi, batačići. Idemo vama. Da. Samo to je do 10. Evo, 83 ide ka Zemunu, što smo sad bili u njoj. Da. Mi smo na Crvenjaku. Da. Pa se tako malo šetamo. Nije neko znao što. Nije. Evo slika. To je bilo to. Ma da, znači, odak, koliko bi... Šalim se. I to je bilo to. Ako vam se ovaj vlog svidio, lajkujte, šerujte i komentarišite. Prijavite se na Marko.jt.se i subscribe. Ako želite na moj slobodno, 90 i pozdrav. Ćao.